Ivane Petroviću. Stigli smo do kraja ove predivne košarkaške priče. Bila je utakmica u kojoj je rezultat i bio i nije bio važan. Bili smo u jednoj svečanoj atmosferi koja je bila na neki način i ponos za sve nas. Vama i vašim igračima sve čestitke za ovu ligu, čestitke za sve ono što ste uradili, čestitke za sve ono što ste izdržali večeras protiv kvalitetnog Spartaka. Mogli smo i više, ali čak i te trojke nisu više kako treba. Pa nismo igrali utakmicu prvih 15 minuta, nismo bili tu u terenu, slavili smo nešto, ja ne znam šta. Nemoguće je da odigramo ovakvu utakmicu poslednju ligi gde nismo postali na terenu, bez obzira na, ja sam totalno razočaran tiče ove utakmice, ne što su oni pobedili, nego što im nismo pružili nikakav otpor. Generalno sezona, šta ja znam, nije tako loša, ne možemo da da grešimo dušu, ali smo morali lepše da je završimo. Stvarno mi smeta ovaj ovakav poraz i smeta mi ta neka slavlja koja, ne znam, ne sviđa mi se ovo ovako uopšte kad igramo. Vidim da niste raspoloženi, ali glavu gore. Mnogo ste dali, mnogo ste uradili za pirotsku košarku i ovaj meč ostaje samo zapisan. A baš zato što smo dali nešto cele godine, ne možemo ovako da igramo zadnju utakmicu. Oni su kvalitetni od nas, ima ih više, puni samopouzdanja, ušli su u ligu i sve to, ali mi 15 minuta nismo igrali utakmicu, uopšte nismo postali u terenu, nego smo, ne znam, pozirali za ovde kamere. Dali su nam mnogo trojke, a mi smo mnogo promašili. Dali su nam, mi smo ih puštali i doštirali.